Ja mislim da je naš kolega Savin pobelao od snega, pa da samo vidimo gde je on. Gde si, ljudi, Savine? Ljudi, pogledajte ove. Šta radiš? Dobro jutro, dragi moji u studiju. Dobro jutro, Beograde, Srbijo. Dobro jutro. Uz ovo divno, prelepo letnje vreme u Beogradu, sunce sija, ptičice crkuću, prelepo je. E, šta se onda desilo? Onda sam se probudio i shvatio da je zapravo apsolutna suprotno svemu tome u Beogradu, kao što možete da primetite, veje, veje, šta marimo mi, stepeni danas od minus 1 do 3. Ova rima je sasvim slučajna zapravo bila. U celoj Srbiji će padati susnežica, sneg ili kiša, u zavisnosti koliko je to neke nadmorske visine u pitanju. Na planinama i od 10 do 15 santimetara snega. Verujem da ste vi ovo možda već sve ispomenuli, ali evo ovako malo uživo sa ulica Beograda. Nismo stigli, ali čuli smo se sa jednom gospođom iz Bosne. Kaže, biće sniga. Biće sniga, yeah. To je to, brate, bukvalno. Šta hoću sad učinite? Hoću da uzmete ovako i da, recimo, zažmurite kad vidite ovaj sneg, uzmete šolicu, čaja, kafe, gde god aste, šta god radite i da prosto udahnete ovaj divan, svež vazduh sa planine. A sa planine, da, ali... Da. To ja ne mogu učiniti. A gde se nalaziš, Savine? Da, nekom... E, nalazim se na ulici, verovali ne, ovo mi na trotoaru pored pešačkog prelaza, na ovom sjajnom mestu sam ovog jutra izabrao da budem baš, da bi vam ukazao na sliku koja se trenutno nalazi ovde. Ovde smo naravno ispred naše zgrade, nismo puno odmakli, nismo stavili lance na same točkove. Kad se to desi, onda ćemo se pobiti ka centru grada. Ja sam mislio da si na avali, da si je spustio niže od avale malo, činilo mi se. Ali vidim, idu trole tu. E, vreme je takvo da smo na malo više mesto davali, verovatno. Kad smo već, kažem, kod lanaca, da znate ko ide na planinu, obavezno stavite lance, putevi su puni snega, lizavo je, nemojte se... Ja mogu ovi lanci što stavljam kad idem u klub, maturi! Ali samo oko vrata, pa nisam ni mislio dole da se stavlja nešto. Maturi! Samo maturi lanci. Da, tako da, da. Tako je, maturi. Imam jedan jutarnji direktorski, kad smo kod Kopaonika i kad smo kod planine. Pančićevo morika, gore. Blej sa lipom. Hladno, ono, haos. Dobro. I sad Pančićeva, ništa, njoj super. Ova se trese, znaš. Kaže, Pančićeva, pa si doručkovala nešto jutros? Kaže, pa nisam. Pa zato ti je hladno kad nisi jela. Kad si born. Bravo, brate, odlično, svaka čast. Ništa, piči dalje, uživaj. Jedno, čekamo da te čujemo ponovo, da vidimo gde si, šta si, šta radiš i kako se snalaziš. Beži u kola, očisti kapuljaču, ocni ga. Gde si, kolega? Good morning! Opet iz snežnog Beograda. Sa ulica, nismo na ulici, želili smo da odemo na ono mesto, naime, da obavestim ljude, ogromna je gužva, ekstremna gužva ka gradu, dakle, kogod da ide, pokušaj da idete nekim sporenim putima, zato što smo bukvalno upali u gužvu, dakle, nije mogo da se ide i morali smo da se vratimo nazad, došli smo ovdje do Miloševog konaka da vidimo ko se to svira ovog jutra u parkiću i da li se deca grudvaju, da li su porodice sa decom napolju, 100% nisu, eto, možemo kažemo, 100% nisu, nema nikoga. Park je prazan, ali je lepo, eto, rekao bih i dao bih savjet ljudima koji imaju možda pauzu, rade od kuće za ručak, nek malo izađu, mapašće snega, malo mogu da se grudvaju, da naprave nekog možda minijaturnog sneška. Želeo sam da napravim neke male planetice, odnosno sunčev sistem ceo od samog snega, nema ga dovoljno. Na današnji dan 1971. godine sovjetska letelica je prvi put počela sa slanjem radio i televizijskih signala sa Marsa, tako da može se reći da su bukvalno ti signali pali s Marsa. Sad, kakvi su bili, ne znamo, ali to se desilo 1971. godine, 1995. već nešto sasvim drugačije. Američka letelica svemirska Galileo poslala je sondu koja je išla do najveće planete, i 75 minuta izveštavalo dok se nije uništila. Rekao sam najveće namerno, imam jedno pitanje, kako se zove
najveselija, najsrećnija planeta? Evo, kolega, ja moram da te pitam, da li si se grudvao, da li si nekog pogodio grudvom od jutros? Pa nisam, želeo sam najiskrenije, ali najiskrenije sam želeo da pogodim nekog grudvom. Želeo sam i da gađam svašta nešto, to je najlepši deo ove zime, kad si dete. Kako misliš da gađaš svašta nešto? Pa s drveće. Aha, dobro. Drveće i tako. Da, dobro. Ono, Savine, kante. Savine, može da se negde... Kao da recimo, vežba za rukomet. Jer može da se sanka negde, za sad, ne? Da li može da se sanka? Da. Pa može da se šanka, jedino ako uđemo u neku kafanu, dobro, i da se nalaktimo, možemo malo da se šankamo, ali sankanja ne verujem da će biti danas, niti u skorije vreme, ovo se brzo topi, pošto je iznad nule, trenutno i oko 2 stepena, tako da se neće, verujem, pretrano zadržati ovaj sneg, ali ko zna, možda me i vreme malo razuveri, pa napada dosta da možemo i da se sankamo. To je bilo odlično, zato što možemo zajedno negde odemo da nađemo neki najlon ili gumu i da se spuštamo. Pa to sam ja mislio, ali do 11.12 ima da se otopi ovo malo snega. Baš mi žao. Pa da. Pa da eto, ne znam kako da vam kažem. Vi ne možete da osjetite ovo sjajno vreme napolju ovog jutra, ali mogu vam reći da je lepo, zaista. Da spomenem samo, eto, na današnji dan također rodio se Oliver Dragović, ne znam da ste to spomenuli već. Jesmo. Ako primetite tekstove njegovih pesama, možete primetiti i jednu ljubavnu klackalicu. Recimo, sve bi da za nju, kad mi dođeš ti osmeh vratiš mi, veruju ljubav, a onda ide, u ljubav vere nemam. Kad bih htjela ti da budeš? Dolazi u moje snove. Kako? Kad bih htjela ti da budeš? Moja luka, moje more, nedostaješ mi ti. Tako je. Za uvek. Da. Yes. Opeo bi vam sad nešto, ali malo su mi glasne žice otišle od ove hladnoće, pa da ne bi previše gledalci uživali u divnom glasu. Priseći sa jednom rakijicom, pa onda se uključi, bato. Da, i grudvaj obavezno, se malo. Obavezno, viđemo se uskoro. Ajde, čućemo se. Gde si, Savine? Radi, de... Pa ti, pa gde si otišao, bre, to? Pa evo me, rekli ste, hoćemo malo planinu, hoćemo maglu, hoćemo sneg, hoćemo grudve. Sve smo pripremili. Evo, tu su grudve, tu je sneg, tu je planina. Ovo je inače prva beogradska planina. Sama ski staza od 1991. godine počela je da radi, odnosno zima. 1991. na 1992. godinu. Kad sam mali bio, ovde su me dovodili roditelji da učim da skijam. Ovo, recimo, gde je čisto polje, tu je bila ski staza i tu je moglo da se skija 365 dana u godini zbog same podloge koja je bila specijalna u to vreme, jel tako, ono, napredna tehnologija. Sada tu sa leve strane imamo polje lešnika, verovatno se malo uložilo da bi moglo sve ovo da se isplati. Žičara je bila sa desne strane koja je vodila skroz od podnoša do ovog ovde dela na samom vrhu, odakle bi se ponovo deca, ljudi, kogod da se tu nalazio, spuštala niz brdo. Dolazili su sa sankama, sa skijama i nije moralo da se ide u tom trenutku čak do Koponika, Tare, Zlatibora ili gde već da se skija. Meni je ovo mesto jako lepom sećanju zato što sam ovde vežbao, nisam načinio svoje prve skijaške pokrete, to sam uradio na Koponiku, ali ovde sam vežbao sa svojim roditeljima i mogu vam reći da je bilo jedno fenomenalno vreme, okupljali bi se porodice, uživalo bi se u ručku, nekom toplom piću ovde sa strane, kao što možeš da primetiti, to se i dan danas radi, samo što Savinja, skijanja nema. Ljudi sad nema. Tu da se skijaju, da se sankaju, nema nikoga. Pa nažalost, ljudi nema, zato što ovo se još uvijek nije otvorilo. Otvara se tek nakon 10 sati. Nema nikoga. Uglavnom, to bude dosta popunjeno. Ljudi vole da dođu na ski stazu, a danas je to Aleksandar klub i retko ko od mlađih zna kad se kaže hoćemo na ski stazu, da je zapravo ski staza zbog ovog ovde mesta gde se nekad skijalo. Prestalo je sve 99. godine. Tada je prešlo u običan klub, odnosno restoran klub, i do dan danas se ne skijam.
Sanka se, do duše, ovde i sankanje se organizuje, mislim da je posljednje bilo 2017. godine. Nisam siguran, ali mislim da jeste. Ja ću sada, pošto naše rukometašice, opa, za malo da mi ispane grudva, pošto naše rukometašice pobedile, evo, ovo je uživo live, da ne bude da smo nešto namestili, pokušat ću pogodim ono drvo, tamo imam dve grudve. Ako pogodim, povišica 500%. Šanis, sad ćemo da vidimo da li uopšte ide. Ova prva je bila blizu, može se reći, i ili jesi ili nisi, nisam. Ok, ništa. Ništa od povešice, ništa od plate, ništa od ovog. Od mene kao rukometaša. Pusti grudvanje. Usti glisko sledeći put, molim te. Skijaj se, bolje ljudi, ti si više meni za skijanje. Pa za skijanje, da, skijat ćemo se sledeći put. Ako skijaš pošto grudvaš, onda nemoj ni da skijaš. Eto ideje, otići ćemo na koponik pa ćemo neku reportažu. Može, vratice. Ne, grudvam odlično, ovo čisto nisam želao da previše... Da, razumemo te, znamo. Da ne kažem da se... Ja, to sam nešto. Treba da me zovu za reprezentaciju sutra, ne mogu da radim tri posta. Pa to, tačno znam. Znam o čemu mi pričaš. Isto tako grudvam i ja. Ja, moram da vam kažem... Moram da vam kažem nešto, zaboravio sam. Pričao sam o Oliveru Dragovića, tako je, imali smo to, spomenuli smo pesme. Pa bilo bi bez veze da se ne odjavim uz jako, jako glup vic, mislim da je to primereno. Molim te. Danas, ne znam zašto sam, danas mi je lipa u glavi kao drvo, pa recimo da je hrast u tom trenutku došao iz Hrvatske zajedno sa Oliverom, kada je dolazio ovde, i upoznao lipu. I da vidi on kako je, šta je i tako dalje, kreće neka priča, kaže on njoj, pa koliko je 15 plus 15? Kaže ona, pa... 29. Kaže, pa dobro, možda nisi pametna, ali si barem lipa. Ne razumem. Da, eto. Da, pa mama, lipa je. Bitno je da je ona nama lipa. Ajde, pričat ćeš mi posle, kolega. Ovo će treća biti